Все на миру, а поищу цаду лияли. На жалост, та екипа је далје у Хрватској направила енормне штете, ради сваки дан разумете штете, не знају управљати компанијом, је да тотална анархија, Хрватска је изгубила свободу кроз то и тако даље. Ко вам је прејетио? Молим? Ко вам је прејетио? Кажете да су вам прејетили у то вријеме. Ко конкретно? Мартина Далић ошло у моју. Дрико ми је рекла, препиши. Па има изјава на узку. Ne govorim samo jedan primjer. Pa, jel vi mislite da nije prijetnja? Naprimjer, u novinama piše organizirala se je ekipa od Rusije do Brisla. Drugi veli, to da će biti sutra uhapšeno. Ne mislim sad da ne govorim i tako dalje. Poruke sam dobivao. Ja sam puno toga u životu prošao, pošao sam ja i prije te stvari i tako dalje. Mislim, jednostavno je bilo nemoguće u onome trenutku se njima suprotstaviti. Evo, to je... Mislim. Dobro, ali koliko je potpredsjednika vlade i predsjednika vlade prošlo kroz vaš ured, koliko znači... Nikad! Koliko znači? Nikad! Prijatelju! Vašim prostorijama, nego koliko ste ih zapravo vi ispratili dok su oni bili na dužnosti, dolaze i prolaze, a vi ostaje. Nikoga ja nisam pratio. Ja nisam poznavao nikoga od njih. Rijetko koga, te ministre ovoga, onoga, nikoga. Pazite, moje bilo opredeljenje kad sam krenuo u biznis, da ništa ne radim sa državom, to je jedna stvar, i druga stvar, da plaćam porez više nego treba. To su moji imali u Agrokoru zadatak. Naravno i razvoju kompanije i tako dalje. I kad to uzmete, ja sam imao ledu. Ako neko hoće kupiti sladoled, hoće kupiti, ako neće, ne mora kupiti. Šta su li meni mogli pomoći razumjeti oko toga? Ili Javnicu, ili Zvijezdu, ili sve druge proizvode. S druge strane, imao sam dućane, ako hoće očuvaj dućan, uđe nek ide u Lidl, nek radi. Ja nikoga nisam trebao. Mi smo to 30 godina umjetnički radili, virtuozno. Imamo, znači, i McKinsey i Boston Consulting, najveći konzultanti na svijetu. Oni nisu mogli sebi dolaziti koji je potencijal Agrokora, na koji način se to napravilo i tako dalje. Da me nisu zastavili, mi bi već danas bili jedan mali Amazon u ovome dijelu, kako se zove, sve je bilo pripremljeno. Da mogu sad pokazati kako se zove, dokumentaciju i sve ostalo.